kako napraviti privremenu tetovažu. Koji debil. Sad ću ja da vam pokažem, gledajte. Ok, sve što vam treba je jedan parfem ili bilo kakav alkohol. Na internetu nađete određeni dizajn. Ja ću na primjer ovog. Potom ga ubacite u Word i smanjite ili povećate, u zavisnosti gde hoćete. Potom ga štampamo, onda ga isečete, ovako. Potom uzmete parfem ili alkohol i prskate. Potom ga stavite u vodu, mlaka voda. Kada prođe 3 minuta, izvadite i stavite tamo gde hoćete tetovažu. Još malo naprskat, jer što da ne. Posle 10 minuta skinete i to je to. Like za još tutoriala.